svima. Danas konačno došao na red Mercedes. Da uradimo recenziju i njega, da vidite kako to izgleda. U čemu ste mogli da se vozite 2006. daleke. A naravno, zahvaljujući Srbiji, 90% nas ili 95% nas nije. Do danas. Mislim, nije danas, ima već mjesec, dva kako smo ga uzeli, ali ovaj... Šta hoću da kažem? U svakom slučaju, ovaj konkretno moj Mercedes smo sam uzeo sa nekim sitnicama neispravnim, tako da je bio povoljniji nego što se inače kreće cene. Konkretno je bio 4800 na oglasima, 4800 dolara kanasta znači. A ja sam ga platio, spustio to jest cenu na 4000. Šta mu je tačno sve bilo u problemu? Pa za početak zadnji amortizeri recimo praktično nisu postojali, mislim imao ih je, ali kao da ih nije imao. Onda servo pumpa, znači pumpa za volan je bila crkla. Zato što oni imaju, kao aj nazovimo manu, da procuri dihtum između pumpe i rezervoara za ulje. Znači na servopumpi, i onda tu gube ulje i ostaju bez ulja, i onda čim pumpa radi bez ulja malo, ona ovaj, vrlo brzo riku. Tako da je ovaj, to bio problem. I treći problem koji je imao je senzor na prednjem levom točku, senzor ABS-a. Zbog senzora ABS-a nije radio ni tempomat, nije radio kontrola stabilnosti, kontrola proklizanja, znači kompletno sve je isključeno jer nema senzor da meri to sve i da reguliše da bude kako treba. Tako da sam ja to sve kupio, oborio prvo cenu na osnovu toga, sve to kupio, zamenio, osim pumpe, ovo ostalo sam zamenio sam, pumpu su zamenili mehaničari na poslu ovamo gdje radim, naravno platio, i to je to, sada se vozi, izuzetno sam zadovoljan sa autom, unutra nije možda najčistiji, nemojte zameriti, ali ovaj, nema se kad. Jednostavno. Pa tako da počnemo da zavirimo unutra polako. Znači što se tiče opreme, ima ja mislim najveći paket, ali nemojte me držati za reč. Znači sedišta sa memorijom, elektronska potpuno, volan, elektronsko pomjeranje volana, i navigacije. Znači navigacija, naravno šiber, i to je to. Isto kao ovdje ulje za mali servis. Inače, aj prvo to, 8,5 litara ulje ide u motor, znači sa filterom kad se menja, i tu je cena, sad ću da kažem, ulje je Motul, evo piše za Mercedesa prvu, ulje je sa sve filterom 150 dolara i to ću vjerovatno raditi sam, ali još ćemo vidjeti. E da, i zadnji brisač nima, to sam isto ja i zamenio, kupio na Amazonu za 14 dolara, znači sramota koliko je to povoljno, da ne kažem jeftino. Tako izgleda, kao što vidite sve radi, sve funkcioniše. Felne su fabričke, 18-ice, 255-55-18, gume su M plus S. Sad šara recimo, šta znam, ima jedno 3-4 mm otprilike.
međutim kad je pao ovaj sneg, ma kapit, da neće da čuje da stane negde. Znači ide kopa, naravno, firmatik čuveni. E sad, obrati pažnju, znači sedište, naravno elektronski se podešava. Šta je sad mene tu oduševilo konkretno? Znači neću ja sada, pričam o nekom liku u 2006. Neću ja sada da se drndam, da pomeram naslo za glavu, da pomeram volan, da ovo da ono, znači oću na struju i pazi sad, gledaj sad. Znači, ne razumeš? Gledaj. Kapiraš? Pazi volan. Znači ovo, i gledaj. Znači to sve radi i na memoriji, sve živo na sedištu i volan kako podesiš, tako se sve prilagođava tebi kada memoriš. Ja sam na broju 1, Dragan je na broju 2, pošto ona vozi često u vrtiće. Naravno, ovdje imamo dugme za paljenje, neću ja se timo da bacam ključ i da palim i tako dalje, inače otključavanje isto. Kako priđete automobilu, detektuje ključ, hvatate se za bravu, otvarate, u sekundi se otključava, otvaraš vrata, najnormalnije kao da je bilo otključeno sve vrijeme. Za zaključavanje kažu kao kad se odaljiš od auta, on će da se zaključa, mada ja nisam primetio da hoće da se zaključa, ali ima sa spoljne strane na bravama crno dugmence, pritisne se i to je to, ono se zaključa. E sad, ovdje u interijeru što se tiče, znači imamo komande bord kompjutera, ovdje za telefon koji nemamo i muziku pojačavanja i stišavanja, ovo je menjač. Znači, na gore ima dva stepena za rekverc, dva stepena pomeraš na dole i ubacuju drive, ako staviš jedan on će jedan po jedan da spušta, ako ga odmah u drugi stepen on će odmah direktno iz parkinga u drive. Kada hoćeš u parking, stisneš to i to je sad u parkingu. Ovdje s ove strane naravno tempomat, ovdje bolje ispod negde, evo ga, migavac. Tu su ujedno i komande brisača prednjih i zadnjih i duga svrtla. I videli ste već ovo pomeranje. Ovdje je za svetla, svetla su automatske, znači stoji stalno na nuli. Tako su mislim ovdje naštelovali na bord kompjuteru. Ima to na svakom Mercedesu da se našteluje kada se upali auto, da se odmah upali svetlo, tako naštelovali, nema potrebe da diram ništa. Brisače, inače, kada se okrene na ovaj prvi stepen, onda se pale senzori brisača. Znači, rade senzori, kada se okrene na prvu brzinu, na drugu brzinu, onda radi kako vi želite da radi. E sad, ovo standard, dobro, što se tiče šibera, možda budeš otvoreno, zatvoreno. Šta je mene još ovdje oduševilo? Pazi sad, palimo svetlo za čitanje. Znači ovdje. I sad svetlo radi, ali i ovdje, ja gledam sad ovdje sve obasjeno, odakle sija, vrate mi, a pazi ne smeta mi za oči, a vidim sve što mi treba. Majstori, gdje su ga stavili, gledaj. Prvo pogledaj veličinu retrovizora, ovo je koliko je to debelo, ovdje imate percepciju, znači kao šaka cijela. Tu su senzori vjerovatno temperature, pozadi ima senzore za svetla, ovdje napred ima isto senzor za svetlo. Ali gdje su stavili svetlo, gdje su se setili, znači stavi, obasja ti se, možeš da pročitaš šta ti treba, ali ne smeta ti ovamo da voziš. Šta imamo još, znači ovo nije nov izum, ovo sam ja prvi put video na Citroenu C5 2. Znači od 2001. Znači otvaraš ovo i onda imaš još jedan. Znači da imaš i ovdje i ovdje. Da ne moraš da kao zatlepljujete sad odavde pa ga vrti tamo levo desno, vraćaj ga ovamo. Znači. Drugo,
ovde imaš izvlačenje, to je standardno, znači pokriva do stuba. Proverite, možda to imate i na vašem automobilu, mada sam to rekao i na Fordu, dok smo još Forda vozili. Tako da je to to. Ovde kad otvoriš ogledalo, tek se tad pali svetlo. Znači svetlo se gasi kada je ogledalo zatvoreno i to je to. Tako isto i sa druge strane. Šoferka je naravno upala ovde neki kamen zvizno, ali nije u vidokrugu vozača, tako da ne smeta. Doduše imamo i ovde neki mali kamenčić, ali ne smeta, znači nije zakonski da mora da se menja, tako da nećemo da diramo još. Prostrana kabina, šta znam, solidno prostrana. Šta bih još izdvojio, šta je zanimljivo? Ovaj konkretno moj primjerak nema vazdušno vešanje. Ja sam se nešto uvek bojao tog vazdušnog vešanja, mislim cena, ne vešanje ko vešanje. Ali sad, kada sam video koliko su u stvari jeftini ti amortizeri da se zamene, odnosno da se kupe, malo mi bilo hlepa, mogao sam i onaj alaj, nema veze. U svakom slučaju, znači imamo ovo dugme za spuštanje niz brdo, da on drži sam brzinu, i ima ovde kao za neravnine i to, mada to vjerovatno sa nekim fabričkim amortizerima radi, sada su aftermarket na njemu, tako da ne znam šta bi to tačno radilo u ovom slučaju, ali ajde, možda nešto ima. Imamo naravno grijače sedišta, ima hlađenje sedišta, to bi trebalo da bude ovde ispod, znači nije najjača oprema ipak, ali ovo sve ostalo, znači navigacija, mape, nemamo CD, imamo, ali nešto ne radi kako treba, da li izgrbano ili šta je, uglavnom ne radi, tako da praktično nemamo navigaciju, ali je imao, šta nisam znao, pritisnete ovaj sistem i ovde na prvu opciju vreme, imate ovde dugmiće, to je za svaki od ovih, nije touchscreen, štelujete vreme, i to vreme ne možeš da šteluješ ti kako ti hoćeš, nego satelitski hvata vreme, a ti samo biraš u kojoj si zoni, da li Pacific time, Aljaska, centralno Eastern Atlantic time, znači u Kanadi, a možda ima još i da se bira nekih ovako, znači imaš dalje jezik, tonovi neki, vjerovatno kako će se čuje, display i tako dalje, znači ništa nešto specijalno, ali to je znači za ovaj sat ovde, a ne možda ga šteluš nigde na tablu, da se šteluje ovde. Ja zevo tražim, a ne možeš da nađeš da se gubi, onda na YouTube, i onda sam vidio, rekao šta sam se setio. Tako da eto, paljenje rekao sam na dugme, da, inače, šta ja nisam znao pa sam video, ovaj mali deo možete da izvadite i onda ubacujete ključ i palite auto na ključ. Znači regularno sve. A ako hoćete ovako, onda imate dugme. I pali na dugme kada detektuje ključ unutra. Ovo što vidite trenutno je potrošnja u gradu. Kao što vidite, prosječna brzina 28 na sat, znači klasičan grad. Evo sad raste pošto radi u mjesto. Bilo je nešto oko 17,5, ali malo radi u mjesto, tako da je negde oko 18. Na otvorenom spušta na nekih 10-11 litara. Ali možda može i manje, samo što kod mene, mislim, ne može, kako da kažem. Pošto sam ja neiživljen nikad vozio tako nešto jako brzo, pa onda meni je to zanimljivo svaki čas da ga potapam i da ga poteram sa nekim tu da objasnim šta je Mercedes i tako dalje. E sad, što se tiče check engine greške, to je zbog nedostatka katalizatora, odnosno neko je skinuo katalizator i ostavio cevi obične. Srećom ne čuje se glasnije, tako da je okej i dalje. Sve mu ostalo radi, tako da to ima neke greške za sijalice, to sad treba da menjam, migavac je počeo i pozicija, nešto, mislim crkno nije nešto, ali ovo ostalo je sve tip top. I šta je recimo još zanimljivo? Sad smo skinuli pojas, tako da si ta lampica. Desni migavac na primer. I sad ti on rekao,
desni signal, zadnji desni ne radi. I onda dalje šalje šta još ne valja. I vidiš kako unutra radi. Znači, on te obaveštava da je sijalica crkla. Međutim, pazi sad šta je Mercedes radio. Neće Mercedes da te blamira pred drugim ljudima i da tebi radi miga taka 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 taka. Nego migavac radi normalno tu, ovde. Znači radi normalno, ovaj ne radi, zato što je crkva. A unutra... Gledaj kako unutra štrika. Razumem. A upališ levi, on radi normalno zato što rade sve sijalice. Znači unutra te obaveštava da to ne radi, a s polja neće da te blamira da ti kao crkla sijalicu, nego ko vidi ova prednja dva, aha, evo radimo mi ga vas normalno. Znači zamisliti dokle su oni išli, šta su oni radili. E onda druga stvar isto šta je zanimljivo, recimo sijalice kočnice, ako ti crknu stop svetla, jedno ili drugo ili oba, on prebacuje na pomoćna svetla, znači dole neke sijalice od maglila od nečega koristi i javlja ti na bordu naravno da sijalice kočnice ne rade i da se koriste pomoćna svetla. Znači to je bilo i na C klasi iz ovih godina i ranije, mi smo imali 2004. C klasu, isto je to sve imao. I ovo neblamiranje za migavce i ovaj, kako se zove, deo za kočnice, znači prebaci da budeš bezbedan. Tako da rade pomoćne sijalice, ako ne rade ni pomoćne, onda ti izbaci ovamo, ja mislim, crveno obaveštenje, nisam siguran. Ali eto, tako da ovaj, to su neke sitnice i onda posle ljudi kad pitaju kao, jao, pa znaš zašto Mercedes toliko košta? Pa zato sine, zato košta, zato što ima 6 miliona stvari i pomoći nekih koje ovi drugi nemaju. Kad smo kod pomoći, Rickard zbaj sad ovo. Parking senzor ovde, ne znam koliko se vidi. Ima dve ove lampice. I u retrovizoru, neće moće se vidjeti, ne može se. Znači u retrovizoru gledaš ove gornje dve lampice. I kada priđeš nečemu, ono se čuje, to je cijeju lampici, kada si prišao do crvenog, on ovaj, evo sad ćeš da vidiš, znači gledaj sad. Znači prilaziš, aha, evo su lampice, evo još lampica, još lampica, još. I upozoravate da si došao da treba da staneš. I sad ćemo da izađemo samo da proverimo koliko je to daleko od... Znači parking senzori koji su ovde su detektovali zid ovde dole. Tako da to ti je mečka. Sad ćemo da ga vratimo. Znači ne pištite non stop, nego kada... Ne viš, i kad ubaciš mikrofon opet piše. Nego pišti kad priđeš, znači neće on sad tu nešto tu znemirava previše koliko ne treba. Nego samo za ono... Ne, jesno nešto treba. Sad ću ubaći u parking i to je to. Evo ovo što sam pričao. Znači pritisneš kočnicu, ako jednom samo, onda je u neutral. Pa još jednom, vidiš, ništa se ne dešava, znači moraš op, e onda je u drive. Na taj drugi stepen. Viš ovde ništa, ali na drugi stepen, e onda je u rekvercu. Ili direkt u drive upad. Ili u parking. E. Tako da to je to. Eto. Gasimo, pazi sad upozorenje. Čim otvoriš vrata, don't forget key. I sad, pošto je ključ samo u džepu, znači ne treba ti uopšte ključ nešto tu da ti bude, ti si izašao, stisneš kockicu, zaključava se i udaljavaš se od kola i baš te briga. Znači, otključavanje, gledaj sad. Znači, kako ubaciš ruku ovde, ja mislim da ovde pozadi ima neki senzor, i odmah se otključa i otvara naravno retrovizor. I sad je ceo auto otključen. Gepek, naravno automatski se otvara, nećemo mi 2005-2006. Godine da otvaramo gepek sami. Znači automatsko otvaranje gepeka. Ovde nam fali ova roletna što je bila da se navuče preko. Nije došlo za auto, ne znam zašto.
neko je izgubio, dole ispod ima naravno rezervni točak pravi, nije onaj, mislim ćopovac do duše, nije onaj kit za krpljenje i ne znam ja. Ovdje imam blago oštećenje, znači nekog je nekad bio čvrknut tu. Plastika se vratila, ali metal nije. Tako da, imate sad ovdje, vidite, za zatvaranje gepeka i tu ima da se našteluje na visinu koju hoćete da možete da dohvatite dugme za zatvaranje, to je zanimljivo. Znači kada se otvara, stisnete dugme na nekoj visini koja vam odgovara, zadržite i on tu memoriše. I kada se otvara svaki sljedeći put, znači on do te tačke neke se otvara koju ste mu zadali. I naravno ništa, kada završite što imate, stisnete zatvaranje, upozorava zvučni signal da se zatvara i zatvara se i to je to. Odradi bravo zaključavanje i to je to. Znači 4,8 metara dužine i 1,9 metara širine. Rezervoar 95 litara, 2150 kg težak i imamo dalje. Motor 4966 kubika, to je tako reći 5 litara, V8, 306 konja, 460 Nm između 2700 i 4250. Onda 7G-tronic automatski menjač sa 7 brzina. Vreme od 0 do 100, 6,8 sekundi, maksimalna brzina je ograničena na 209, čini mi se u američkim verzijama, a inače 230 može da ide. I potrošnja po fabrici, znači šta su fabrički podaci, u urbanim sredinama, znači van grada, ali ne na autoputu, do brzina od 100 km na sat, 11,5 do 14, u gradu 20 do 24,5, na autoputu do brzina od 140 na sat, 12,7 do 15,2, što izlazi na neki prosek od 16,4 litra. Nama je to 18, jer imamo najviše po gradu, ali ima neki miks tamo vamo. I na jednom rezervoaru najviše što može da pređeš je 820 km, a najmanje znači ispadne 385, tako da eto. To je to, znači 6,8 sekundi do stotke auto od 2150 kg. Ja sam oduševljen performansama. Znači kako to krene sa semafora, kako to cimne vrat, kako to lepi. Ja sam, eto. Mislim nisam, eto, do sad najbrže što sam imao u Srbiji 8,5 sekunde do stotke. I onda eto, oduševljen. Šta drugo da kažem. Eto, to je to. Nadam se da ste uživali. Pa se vidimo kad dođe na red BMW, znači na njemu ćemo da uradimo neku mini recenziju. On je malo čak i sporiji do stotke od ovoga, ali opet zanimljiv na svoj način i zbog ležanja i zbog svega. Eto, to je to, pozdrav pa se vidimo.